Ko ste vi? Zabranio vam je da klečite na trgovima i na... Zašto? Zašto lažete Isusa? Ko ste vi? Ko vas plaća? Poljaci? Crkva? Mi! Više novaca ide crkvi nego znanosti i zdravstvu i školstvu, kako vas sram nije. Isus vam je zabranio da klečite na trgovima. Isus vam je zabranio idolopoklonstvo, a taj prst zabiju u onoga u šta viruješ, a ne viruješ